Pozdrav ljudi, sada ćemo igrati nešto. Sada ćemo igrati Super Mario, ne znam koji epizodi, nije važno, ali važno je da krenemo sa igricom. Znači malo sam ukapirao ovdje sistem igre. Malo sam ukapirao sistem igre, nazvat ću možda prođem je nešto bolje od prvog nivoa. Mislim da barem prođem prvi nivo za sada. Sad sam malo priču moćala. I izvinjavam se zbog kašnjenja klipova. Klipovi su jedno dugo vreme, nije sad važno, valjda 2 ili 3 nedelje. Nisam izbacio klip, nisam u mogućnosti. Znači, nisam u mogućnostima da snimim, u mogućnostima i nadam se da ću biti u većem sada. Sada sam trenutno u mogućnostima ovog trenutka. Idemo. Znači, trenutno malo da igram. Igricu. Sve u svemu, to je to. Mislim, nije gotov klip, nego nešto da kažem, nešto nam posebno govore, nešto iz kanala. I bit će, nadajte se će biti neki novi intro. Onda ovaj se ne sviđa, vodilo sam promenio ime kanala, sve. Biće neki promjena kanala, to ćemo sve da snimimo. Kada da iskoristim priliku nešto snimim neke vlogove. Imam i novi kanal, samo vam kažem, bit će taj video. Reći ću u njemu, što mi je drugo rekao, u njega. Čovjek je sremčice, ne znam ništa. Pravilno, ali je to važno. Ui! Ljuca. Sad da namestim ovo sliku. Idemo. Ne, dobro je. Ui! Evo je to ovo. Malo sam šta i ovo broj. Nešto mi se ovdje dešava. Ovdje sam ne. Nešto nisam ovako kliknuo. Dobro, to je bilo to što se tiče ovog videa. Lajkujte, subscribeujte, šerujte i ćao.